našeg đačeta. Pa kakav je bio prvi dan u petom razredu? Bilo nam je mnogo lepo. Imamo novo... Kako roditelji u zamišljenoj porodici Mrdić reaguju kada saznaju da njihova ćerka sedi u klupi sa drugaricom u kolicima, u predstavi Kako mama kaže, izvedenoj u Niškoj osnovnoj školi Učitelj Tasa, pokazali su aktivisti Otvorenog kluba. U predstavi koju su gledali đaci, roditelji, ali i šef delegacije Evropske unije u Srbiji, Michael Davenport, prikazali su predrasude koje veliki broj porodica ima o inkluzivnom obrazovanju. Ovo je bila vest na koju smo mi odreagovali u želji da upoznamo tu decu koja se kroz igru bave ozbiljnim problemima i da saznamo ko ovu decu uči da budu odraslija od odraslih. Gospođo Beba, meni je privukla pažnju vaša predstava Kako mama kaže i razmišljala sam da danas o tome pričamo. Gledajući sve to i... iz onoga što ste vi meni rekli, Otvoreni klub je mesto gde mladi ljudi mogu mnogo toga da nauče. Predstava, Kako mama kaže, samo je delić svega onoga što vi radite. Jeste i to mali delić onoga što radimo od 96. godine, od kada je Otvoreni klub osnovan, a sa ciljem da pruži jednake mogućnosti svoj deci na razvoj, da unapredi položaj deci i mladih, pre svega u Nišu, a mi smo kasnije proširili aktivnosti na nacionalni nivo, tako da možemo da kažemo da sada radimo gotovo u celoj Srbiji različite programe. Naša ciljna grupa jesu deca i mladi, ali radimo dosta i sa odraslima, radimo sa nastavnicima, sa roditeljima, dakle sa svim onima koji doprinose, unapređuju položaj dece u Srbiji. Ova predstava koju ste vi pomenuli, koja je povod ovom našem razgovoru, je rađena u okviru jednog od poslednjih projekata, moram tako da kažem poslednjih jer imamo više projekata u toku godine, koji podržava delegacija Evropske unije u okviru ADHR programa, a projekat se zove Mreža mladih za inkluzivno društvo. To je praktično nastavak prethodnog projekta koji smo mi radili uz pomoć Norveške ambasade, a koji je obuhvatao monitoring inkluzivnog obrazovanja u osnovnim školama Niša, Beograda, Užica, Vranja i Pančeva, i gde smo mi došli do određenih rezultata, šta je to što u stvari otežava sprovođenje inkluzivnog obrazovanja u školama. Kao nastavak tog projekta, gde smo mi uglavnom radili sa stručnim saradnicima, učiteljima, nastavnicima, roditeljima, ovog puta mi fokus stavljamo na decu, na učenike, i nama je cilj bio da promenimo u stvari odnos dece ili svest dece prema deci koja su obuhvaćene inkluzivnim principom u obrazovanju, a to su deca iz tih takozvanih manjinskih grupa, znači deca sa invaliditetom, sa teškoćama u razvoju, deca iz siromašnih porodica, deca iz romskih porodica, iz seoskih sredina, ali da ne zaboravimo, tu spadaju i talentovana deca. Znači sve su to deca koja treba da se obrazuju po posebnom programu. Spitam nešto, da li samo promena svesti dece? Ja bih rekla da treba menjati svesti starijih ljudi. Apsolutno, mi smo ovu predstavu namenili deci, međutim, pored dece, nju će sigurno gledati i roditelji i nastavnici, budući da će ubrzo biti i na YouTube-u, moći će da je vide, mislim, svi građani Srbije. Predstava je prikazana je zarad dolaska šefa misije delegacije Evropske unije Davenporta nedavno, 11. oktobra. On je posetio Niš, posetio je kancelariju gradonačelnika i onda su iz delegacije nas u stvari predložili da deo programa mi prikažemo, odnosno deo naših aktivnosti
aktivnosti. To se nama ne dešava prvi put. Mi smo 2011. godine takođe program napravili za posetu prethodnog šefa delegacije Evropske unije, gospodina Dežera. Ovog puta, evo čim je gospodin Devenport stupio, znači, na dužnost, on je odmah imao prilike da se upozna sa radom jedne organizacije civilnog društva, nevladine organizacije. To je, izbor je pao na otvoreni klub, s obzirom da mi sprovodimo projekte koje finansira delegacije, i negde mogu da kažem da poslednjih godina uvek imamo po dva ili tri projekta koje finansira Evropska unija. Šta je gospodin Devenport rekao gledajući predstavu? Devenport je bio oduševljen. On je čak u jednom momentu, pošto je predstava interaktivna, nju su osmislili naši mladi aktivisti, i poenta predstave je da se rešavaju problemi tako što se uključuje publika i interveniše tokom predstave. U jednom momentu, ja sam baš sedala do Devenporta, počela je prva scena i onda je on rekao, pa zašto sad niko ne ulazi, niko ne ulazi na scenu, ja imam želju, ja hoću da uđem. Sačekajte malo, ući će drugi. I nismo imali situaciju da su stvari svi likovi u toj predstavi bili na kraju zamenjeni, odnosno deca su izlazila i menjala likove kako bi rešila problem o kome se govori, a problem je vezan za inkluzivno obrazovanje. E, sada, i Devenport je, kažem, toliko bio oduševljen, on je razgovarao sa decom, on se slikao sa njima, mi smo tu predstavu dali, predstava izvedena u osnovnoj školi, učitelj Tasa, zato što je prvo blizu, komšijska je škola, saradnička je naša škola, i negde da, ipak je tu blizu kluba, i kad je trebalo da, kad su nama rekli iz delegacije da će da poseti otvoreni klub, nama je negde palo na pamet, ajde da prikažemo aktivnost, ne da sednemo da razgovaramo i sad da mi pričamo čoveku, mi radimo ovo, ono. Ne, ajde neka vidi šta mi u stvari radimo. I na kraju jedno moje protokolarno doviđenja, srećan put, dođite nam opet, on je to tako oduševljeno izgovorio, obavezno. Stvarno, Anđela, da si ti glavna glumica u predstavi, kako mama kaže. Evo, beba dobacuje, kaže, veštica. Što to? Da, glumila sam glavnog antagonistu u predstavi i zato sam bila veštica, bila sam glavni negativni lik. Moj lik je, to jest, tumačila sam lik majke, koja ne dozvoljava svojoj ćerki da se druži sa decu koji ima posebne potrebe. Kaži ti meni, zašto si ti došla u otvoreni klub? Pa u otvoreni klub sam krenula krajem 7. razreda osnovne škole. Sestra me dovela i ja nisam baš bila sigurna o čemu se tu radi. I onda kada sam videla kako ljudi, to jest mladi ljudi koji su bili malo stariji od mene, pričaju o svojom nekom, o svojim stavovima, o mišljenju, neke ideje su davali koje su bile jako kreativne, interesantne, i kasnije su se te ideje sprovodile i bile su različite akcije ulične i različite debate su bile, i onda mi se to toliko dopalo da sam ostala do dan danas. Zašto, jel ti se ne dopada više da uveče, recimo, vreme koje potrošiš tamo u otvorenom klubu, učestvujući u nekoj predstavi ili bilo čemu drugom, provedeš u nekom kafiću, u nekoj diskoteci? Ne, nikako, naravno. To vreme koje provedem u otvorenom klubu je zaista jako kvalitetno i svakako mislim da je mnogo bolje što provodim to vreme u otvorenom klubu nego u nekom kafiću ili za kompjuterom još gore. Zato što u otvorenom klubu zapravo učimo o životu, učimo o svemu. U otvorenom klubu saznamo kako da budemo samouvereniji, kako da budemo nekako sigurniji u ono što radimo, da budemo komunikativniji i da budemo, ne znam, tako nekako... I da budete lepi. Da budemo lepi. Najveći naš kvalitet su upravo klinci koje mi imamo u klubu i sa kojima mi radimo i koje mi osnažujemo, i oni dođu sa 15 godina potpuno zbunjeni, onako stidljivi, a za 2, 3, 4 godine izađu kao
ljudi sasvim sigurni, puni samopouzdanja, puni znanja. Šta mi radimo? Radimo, recimo, ova predstava. To je samo jedan od metoda koju mi primenjujemo i zarad socijalnih promena. Jednostavno, metod, ona jeste u stvari sredstvo socijalne Dobar promene. Metod. Da, promene svesti, na primjer, ako želimo da utičemo na nekoga, i to nije prvi put, mi smo radili i predstave u okviru projekta koji je bio posvećen bezbednosti na internetu, pa smo, evo sada, pitanje nezaposlenosti mladih tretiramo isto kroz forum predstavu koja je gostovala u nekoliko gradova Srbije, a koju podržava Ministarstvo omladine i sporta. Da vas pitam nešto, Beba, ko piše scenarijo za sve te dobre predstave? Scenarija smišljaju mladi, to su naši aktivisti, to su naši klinci koji prođu kroz neke bazične radionice i onda postanu deo te omladinske mreže. To su oni aktivisti koji su negde najedukovaniji, najzagriženiji, najposvećeniji u stvari, i onda oni to sami, mi ih vodimo samo kroz proces. Oni sami rade ovaj tekstove, oni sami rade svoje uloge, kasnije to mi sve stavimo na papir. Zato je to toliko dobro, zato što je njihovo, zato što je to njihov proizvod. Znači, mi odrasli u Otvorenom klubu smo podrška deci i mladima. Oni su kreatori onoga što... Recimo, ako planiramo akciju neku, a poznati smo po oksijašanju, stalno nas ima ispred kalče i pulicama, deca smišljaju akciju, ne mi odrasli. Mi smo tu samo da, kažem, pomognemo malo da ih poguramo, jer verujemo u njihovu kreativnost, verujemo u njihovo kritičko mišljenje, jer ih osnažujemo da budu aktivisti i da tako deluju. Ono što mi direktno radimo sa tim mladim ljudima jeste upravo edukacija, ali u dva pravca. Prvi pravac jeste da osnažimo te mlade ljude, oni kroz različite programe i kroz debate i kroz forum teatra, vršačke radionice, dobijaju mogućnost da steku neke veštine koje će im biti i za sam rad u Otvorenom klubu, ali kasnije za život jako važne, kao što su veštine timskog rada, veštine da umiju kvalitetno da postave ciljeve i da teže k ostvarenju tog cilja, da donose pametne odluke, takođe veštine javnog nastupa, veštine komunikacije. Dakle, jedna velika snaga koja ih usposobljava da oni već posle par meseci pa i godinu dana aktivizma u Otvorenom klubu budu drugačiji ljudi, mladi ljudi sa podignutom svešću, mladi ljudi spremni da deluju, da prepoznaju problem u lokalnoj zajednici i da odmah krenu na rešavanje samog problema. Drugi pravac kome mi težimo je da im dajemo konkretna tematska saznanja. Ono što je trenutno aktuelno jesu teme iz oblasti interkulturalnosti, teme iz oblasti ljudskih i dečjih prava, teme iz oblasti omladinske politike, zatim oblast inkluzije, oblast bezbednosti na internetu i tako dalje. Dakle, mi pokušavamo da ih prvo kroz ta dva pravca onako provučemo, a kasnije da im damo mogućnost da ta dva pravca oni stvore, odnosno pretvore jedan veliki i da samostalno deluju na terenu i da dalje menjaju svoju okolinu, da menjaju svoje vršnjake i da pravi jedan veliki tim, i da se nadamo da kroz par godina će zaista značajno biti podignuta građanska svest i da ćemo vidjeti zaista aktivne mlade ljude koji zaista participiraju u ovom društvu i mlade ljude koji imaju visok nivo svesti da prepoznaju problem, ali da u istom trenutku ne samo kritikuju, već odmah ponude rešenje i budu spremni da zajedno sa donosiocima odluka rade na menjenju nečega što će biti svima nama bolje. Ja bih rekla da vi radite jedan vrlo važan posao koji bi trebalo društvo da radi. S jedne strane je sticanje raznih veština, pobrojao si koje sve, ali ona druga stvar i onaj drugi vaš zadatak je meni nekako važniji. Vi od mladih ljudi pravite ljude. Znate kako, formalno obrazovanje jeste jako važno, ali veoma značajan segment obrazovanja jeste i neformalno obrazovanje. I mi u Otvorenom klubu lično smatramo, i svako pojedinačno i kao jedan veliki tim,
da svako od nas mora da preuzme određen nivo odgovornosti za dešavanje u lokalnoj zajednici i da svako iz svog ugla i u skladu sa svojim mogućnostima daje doprinos da se neke stvari menjaju i da one stvari koje su dobre i opstaju u takvim okolnostima. Sve je to jako lepo i ja sve vama verujem da su mladi toliko aktivni, da imaju puno ideja, ali to je jedan vrlo ozbiljan posao. Utičete na svest i mladih i odraslih. Čitava priča ima jednu socijalnu dimenziju, što znači da ste vi vrlo ozbiljni u poslu. Na kraju krajeva, činjenica da ste imate najveći broj projekata u Srbiji jasno govori da vrlo ozbiljno radite. Da vam kažem nešto, mi smo jedna od većih organizacija u Srbiji, imamo dosta projekata i ono što je isto važno i što je specifično za nas, mi smo inicirali i osnovali mrežu organizacija za decu Srbije, MODS, koja okuplja 86 organizacija, članica, okupljenih oko jednog jedinog cilja, a to je ostvarivanje prava dece, unapređenje položaja dece i mladih. Sada, odakle toliko projekata? Jednostavno posvećenost. Mi profesionalno radimo ovo, relativno, osim mene, mene zanemarite, u Otvorenom klubu su uglavnom rade mladi ljudi, sociolozi, psiholozi. Vi ste najstarija devojčica. Ja sam ubedljivo najstarija tamo, ali nekako nisam primetila da nešto to... ja sam teta beba, mislim, za sve učesnike i naše klince. I kažem, i drago mi je zbog toga. Negde pokušavam da i to iskustvo koje se nagomilalo prenesem. Ti timovi koji rade u Otvorenom klubu, nas je trenutno 16 ljudi, su vrlo, vrlo ovako osnaženi, vrlo su posvećeni tom svom poslu. Postoji dobra atmosfera i negde je karakteristično za sve, vole svoj posao. E to tuda, iz te ljubavi proizilazi u stvari i entuzijazam i želja da se toliko radi sa mladima i želja da se na taj način negde menja. Zaštitni znak naše organizacije je interkulturalnost i tolerancija, na primer. Mi godinama imamo bazične radionice interkulturalnosti. To je jedan stalni program za koji, moram da vam kažem, mi nemamo sredstva, znači volonterski se sve to radi, nemamo posebno izdvojena sredstva, niti neko to finansira, ali mi održavamo radionice u Otvorenom klubu, različite, debatne, interkulturalne, muzička je bila do nedavno, sad će radionica stripa i tako dalje. Imamo, znači, i te obrazovne, imamo i kreativne radionice i kroz te bazične radionice mi prenosimo, odnosno edukujemo mlade ljude za participaciju, za aktivizam i tako dalje. Viši nivo toga je omladinska mreža koja se održava svakog ponedeljka od 8 sati, koja broji oko 40 članova. Deca tu dođu, borave nekoliko godina, odu na fakultet, to je normalno, odlaze, imamo decu svuda u svim evropskim zemljama, studiraju, mi smo strašno ponosni na njih. I kažem, ta volja i ta želja da se radi, to je negde karakteristika svih nas. Kod nas rade, uglavnom su sve to stručni ljudi, psiholozi, pedagozi, sociolozi, za budžetske pitanje ekonomisti. Dakle, to je mlada jedna ekipa koja ima energiju i može da me prati. Samo još jedno pitanje. Oni znaju zašto su u Otvorenom klubu. A zašto ste vi tamo? Šta vas vuče? Toliko kad biste me pitali zašto živim. Mislim, zato što je to moj život. Rad sa mladima, to je ono što volim. Onaj drugi ozbiljan posao ne. Onaj, mislim, tamo direktorski, jer ja sam i direktor Otvorenog kluba uz sve ovo ostalo. Ali rad... Ste kiselo nekako rekao. Pa da. Ali ono zbog čega sam srećna,
zato što sam tu, ono što me raduje, to je upravo rad sa mladim ljudima, jer ja stvarno verujem u mlade ljude i stvarno verujem da to nisu nikakve fraze, to je jednostavno dokaz, evo koliko godina radim sa njima i rezultati su fascinantni i uvek kad ih vidim, mi ih često edukujemo za vršnjačke edukatore i kad ih vidim kako oni dobro vode radionice, kad ih vidim kako dobru predstavu igraju, kad ih vidim kako divno debatuju, jer imamo i debatere i trenutno idu na emisije debatne emisije naši, mi često koristimo priliku da ih šaljemo u druge zemlje, da upoznaju svoje vršnjake, da predstavljaju na konferencijama svoje programe, naše programe i verujte, ponosna sam, ipak su to sve moja deca. Vanja, šta sve pruža Otvoreni klub vama mladima koji se tamo okupljate? Klub pruža mnoge mogućnosti, to su pre svega radionice interkulturalnosti, zatim debate, forum teatra, kao i radionice vršnjačkih edukacija, dečjih i ljudskih prava, preko kojih mi to dosta toga saznajemo i na taj način osnažujemo sebe. Kada završimo cikluse tih radionica, odnosno jedno od tih radionica, naravno imamo mogućnost da učestvujemo u svim radionicama, zato što je to čak i najpoželjnije, prelazimo na omladinsku mrežu, koja je u stvari skup svih mladih ljudi koji su zainteresovani da nešto promene što se tiče našeg grada ili samog stanja u državi. Mi tu slobodno iskazujemo svoje ideje u kojima nas klub podržava i trudi se da ih sprovede koliko je to god moguće. I ona nama ne nameće nikakve stavove ili mišljenja. Mi tu slobodno sve iskazujemo ono što želimo. Oni nas samo upućuju šta je ispravno, šta nije. I toliko je dobra atmosfera i svi se nekako razumemo i zajedno mnogo bolje radimo. Što ti se najviše dopada tamo? Najviše mi se dopada društvo, zato što smo svi iz različitih škola i nekako tu se stvara ta atmosfera kad dođemo, svako priča šta se desilo ovom, šta se desilo onom, tako da smo svi onako, ne znam kako bih sad to rekla, ali svi smo nekako povezani, svi imamo slične interesovanje i volju da nešto uradimo. Putujete? Da, putujemo naravno. Imamo jedan klubski program, to je dvonedeljna razmena u Švajcarskoj i tu boravimo u dečijem selu Pestoloci dve nedelje gde imamo radionice sa ili sa Švajcarcima ili nekom grupom iz druge zemlje. Tu se upoznajemo, pričamo o različitostima, zatim o toleranciji, diskriminaciji, kulturi i svemu onome što treba da se nauči i tako vratimo se u Niš sa velikim znanjem i dosta novog iskustva. Vanja, šta ti misliš, po čemu se ti razlikuješ od tvojih vršnjaka koji nemaju ovako mesto gde bi otišli? Primećuješ li neku razliku? Da, velike su razlike. Ja u svom odeljenju sam jedina koja ima ovako neki hobi, tako da kažem, pored škole, meni je ovo, moram da kažem, jedna od najomiljenijih aktivnosti. Zato što u mom odeljenju svi su u tom fazonu da idu po kafićima, diskotekama, kafanama, a ja onako svoju pažnju više usmeravam ka nekom aktivizmu i tome. Čujem da ćeš uskoro na put. Da, idem u Milano. Idem na konferenciju za dečiju participaciju i tu ću predstaviti Otvoreni klub među ostalim organizacijama i sve ono što klub radi i po čemu je poznat. Vanja će sa svojih 20 godina predstavljati nevladinu organizaciju Otvoreni klub u Milanu i moći će i umeće to da uradi zato što je neko naučio i osnažio da bude zreo čovek. Zamislite samo šta će Vanja, Anđela, Marijan i svi ostali mladi ljudi iz Otvorenog kluba moći i biti u stanju za 2, 3, 5 godina i kakvi će ljudi postati, a svi bi to mogli da hoće. Samo je stvar izbora i malo dobre volje odraslih poput bebe da im na tom putu pruže podršku.